Sad, koliko smo vam, Slobodan i ja, bili zanimljivi i koliko ćemo biti, to zavisi ne samo od onoga o čemu pričamo i šta pričamo, već i od načina na koji to saopštavamo. Rekli ste, pored toga što se govornik rađa i stvara se i tekako, znamo i za čuvenog grčkog Demostena, filozofa koji je sa kamenčićem, kako je ispod jezika, sa talasima se nadpričavao i svađao jer je imao strahovitu želju da tu svoju... Priča o Demostenu je višestruko zanimljiva i može da nam bude stvarno za uzor. Jedan od tih aspekata tiče se ovoga što ste vi rekli. On je bio veoma uporan. On je počeo svoju govorničku karijeru, ne znam da li to naši gledalci znaju, sticajem okolnosti, slučajno. U to vreme parnice u sudu su se razvijale tako što vi niste imali pravo na nekoga da vas brani, advokata, nego ste vi sami bili svoj advokat. Da. I Demosten je došao u priliku da brani nešto što je činjenica. On je imao sve argumente na svojoj strani, međutim nije to umeo da iznese, izgubio je spor, ostao je bez imovine i zamislio se i tada rekao ja neću doživjeti uspeh u životu ako se ne bavim i načinom. A pošto imao i govornu manu i mucao je, on je zaista bio vrlo uporan na način na koji nama danas dalek. On je stavljao sebi kamenčiće u usta, dobro ste rekli, na taj način stvarao prepreku, govorio preko toga, činio svoj govorni aparat fleksibilnim, jer vi kad imate prepreku, pa pored toga izgovarate da se i dalje razumete, sklonite prepreku, vi automatski zvučite razgovetnije. Ako nismo razgovetni, artikulisani, možemo da budemo dinamični 100 puta, ali nećemo vas razumeti. Tačno, onda se pitaju što Muja nosi kamen u rukama kad ide kroz šumu. Da ga baci kamen, onda leti ako naiđe medved. I druga poruka koja bi mogla da dođe iz ove priče o Demostenu jeste poruka antike, poruka stare Grčke i starog Rima, gde imamo Cicerona i druge istaknute govornike. Ako pogledamo da se još tada, u vreme stare Grčke, retorici i govorništvu pridavalo tako mnogo pažnje, to je bio predmet rame uz rame sa matematikom, sa jezikom. A mi danas poprilično zapostavljamo i retoriku i kulturu govora, ona postaje statistička greška. A ono što je glavno i što ja želim da poručim danas jeste da je to sve što mi možemo da naučimo na kursu javnog nastupa ili na kursu dikcije vrlo primenjivo. Vrlo primenjivo. U bilo kom kontekstu. Ma čime da se bavimo, da li je to u firmi, predstavljamo neki naš rad. Mi ćemo, ako nemamo mnogo iskustva, pod broj 1 imati tremu. Postoji niz načina kako tremu možemo da ublažimo. Ako radimo na tome kroz obuke ili čitamo i bavimo se time, a ne pustimo da dođe taj dan. Znam mnoge koji kod nas dođu i kažu jao, i kad to mi je takva muka kad treba da stanem. Ma to samo da je malo više ljudi kao sastanak. Pusti, mante me da ja sad treba nešto da prezentujem. Pa to me znoje mi se dlanovi, pa znojim se na sve strane. Knedla u grlu, hoću da se onesvestim, crvenilo osjećam da svi to vide, samopouzdanje na minimumu. I onda pušta da prođe mesec dana i da mu opet dođe šef ili neko i kaže, preko sutra imaš opet. I on opet u istoj agoniji. Jasno. I to su ozbiljne stvari zato što to na zdravlje utiče. Mi smo u Main Pointu svakako u tim koji se bavi edukacijom uključili i ljude koji su iz sveta medicine, i psihijatre i psihoterapeute, jer kad se bavimo edukacijom sveobuhvatno, mi treba da uključimo i one koji će nam dati važne savete kako da sačuvamo svoje zdravlje. Obično čujemo za ono zdravlje na usta ulazi, a mogli bismo slobodno da kažemo da zdravlje na usta izlazi. Da, iz usta izlazi. Prekinuli smo sa pauzom, odnosno posljednje što ste rekli, bilo je pauza u govoru. Ima, da tako kažem, slobodnije, ima caka koje mogu da učine i koje čine govor zanimljivijim. To se sve uči na obuci, koja će uskoro biti u Novom Sadu, vrlo skoro, u septembru. Jeste, ovo je prilika da kažemo i da pozovemo sve naše gledalce da na našoj web stranici mainpoint.edu.rs pronađu naše brojeve telefona, pozovu nas ko je zainteresovan. 15. septembra počinje edukacija u Novom Sadu u pozorišnoj sali Gimnazije Laza Kostić, 4 subote zaredom, 12 sati obuke, jedna sveobuhvatna obuka koja uključuje različite teme i više predavača. U tom smislu moram da pomenem da će pored mene u proces rada biti uključeni moj kolega iz Main Pointa, diplomirani glumac, takođe Marko Milovanović, ali i Sonja Leštar, takođe diplomirana glumica, novosadska odavde, ona je pravi domaćin u ovim novosadskim grupama. Već smo imali priliku da radimo sa Novosađanima, moram da kažem da su iskustva odlična.
da su oni izuzetno dobro prihvatili edukaciju i grupa koju smo prethodno oformili je pokazala da su se prijavljivali različiti ljudi. Mi smo tu imali i advokate, imali smo ljude iz IT sfere, imali smo i političare, imali smo prevodioce, potpuno različite profile ljudi koji su došli sa jednom istom namerom, a to je da nauče kako da budu još pismeniji kada je reč o izlaganju. Kako mi da predstavimo, da budemo uverljivi, dobro ste to rekli, kako da predstavimo određenu ideju. I još jedna stvar o kojoj smo malo i dotakli, a to je da se upoznaju bolje sa sobom. Ko sam ja kao govornik? Oni tamo dobiju svi odgovor na to pitanje, što je vrlo važno. Koja je moja poštapalica? Što kažete, ne možemo sami. Dobro nam je da imamo mentora koji se samo time bavi i koji će nas usmeriti. Pomenuli ste malo čas cake. Moram tu da se nadoveže. To ste dobro rekli, mada naravno mi koji se ovim bavimo temeljno i koji smo pročitali najveći broj udžbenika na temu kulture govora koji je napisan u Srbiji, teško ćemo se složiti da su baš cake, ali ako je to lakše za prihvatanje, sasvim u redu, prihvatamo jer to je sve u cilju podizanja svesti o značaju kulture govora. Vi, ako nemate pauze u govoru, vi ne možete biti dovoljno sugestivni. Postoji više pauza, postoji pauza za efekat. Ako ja želim vama da plasiram jednu poruku, na primjer, moja poruka je za vas, edukacija za javni nastup je potrebna svima. To je ta pauza koja mi je potrebna nakon toga da se desi. Ako bih ja nevešto rekao, edukacija za javni nastup je potrebna svima, jer pazite, mi imamo, tako, otišlo je. Negde, ko razume, shvatit će. Ali ako zastanem, nakon onoga što mi je važno, publika može to da prihvati. I tu uvek treba da budemo mudri koja je naša ciljna grupa. Ako je to penzioner, pauza treba da bude duža. Dalje, nije samo ta pauza za efekat. Mi možemo da napravimo još jednu pauzu za efekat. Evo primjer, rečenica. U govoru je izuzetno važan ritam, što je tačno. Ritam je suprotno od monotonije, znate ono kad smo ravni, jednolinijski. Ritam je suprotno od toga. Ako je ritam moja važna reč, gledaoci mogu da se poistovite sa nekom svojom rečenicom u vezi sa njihovim poslom, onda ja mogu da napravim malu pauzu koja najavljuje važan pojam. Čujmo, u govoru je izuzetno važan ritam. Čujemo tu pauzu u kojoj kao da iščekujemo šta? Reci mi šta je to u govoru tako važno. Ima jedna šala, profesori sa Fakulteta dramskih umetnosti su na pitanje jednog ambicioznog studenta koji je pitao, jel te profesore, a koliko treba da traje ta pauza kojom najavljuje važan pojam, a pošto koliko nema, oni su samo rekli, evo ovako ćemo, vi izgovorite sebi u glavi Slavko Štimac. To je šala ostala i onda su oni tako vežbali. U govoru je izuzetno važan Slavko Štimac. Ritam. To je prava mera, kažu. Samo da kažemo našim gledalcima da ako već primene ovaj savet, da ne kažu naglas, jer onda će biti pogrešno shvaćeni. Tačno, skrenuće. Je li imamo neku vežbicu koju bi mogli da našim gledalcima, ili neka demonstracija? Kako da nemamo? Naravno, naši kursevi su izuzetno praktični i volao bih da i ovo naš razgovor i ovo naše gostovanje bude kao neka vrsta trejlera. Kao gledat ćete. Eto, ko želi da se bavi svojim izlagačkom pismenošću, da postane bolji u predstavljanju sebe i svoje neke ideje, bilo čega, treba da radi vežbe. Jedna, evo, možemo bazičnu jednu vežbu da pomenemo, ali vrlo je korisna. Malo čas smo pominjali Demostena. Ako nema dobre artikulacije, to znači razgovetnosti, vi nećete razumeti dovoljno dobro. Dešava se često ljudima da su lenji u toj artikulaciji. Sede u kafiću ili negde, kaže šta? Aj, ponovi još jednom. I onda te već iznervira da treba da ponavljaš. Ili da zbog te loše, mlitave artikulacije mi čujemo potpuno nešto drugo. Onda u šali kažemo, Višeslave, znate li koja je životinja tištos? Ne znate? Za tu životinju. Ne znate? Tištos. Sigurno znate. Znate za irvasa? Da. A onda znate i za tištosa. Tištos je životinja koja živi samo u našoj himni. Bože pravde, tištos, pas. Tištos, pas. El pase, tištos u našoj himni. Naravno da mi ne mislimo da je to stvarno neki tištos koji pase, ali ako ne artikulišemo dobro, mi ćemo dobiti neku potpuno drugačiju poruku. Skoro sam bio u taksiju ovde, pa je bilo, ne znam, Dečanska ulica, a nije bilo dobro izgovorena, pa čovjek ode u Bečejsku. Pa ste Dečanska, neko je to rekao vjerojatno usput, Dečanska, Bečejska. Ode na drugi kraj grada. U svakom polju komunikacije. Eto, dao sam, nadam se, dovoljno jasan uvod. Možemo sada svi zajedno, ja već zamišljam naše gledalce kako udobno u svojim dnevnim sobama rade ovu vežbu zajedno s nama. Poenta je sljedeća. To je govorna fraza koja je osmišljena sa velikom grupom samoglasnika da pokrene kao teretana za govorni aparat. To je fraza kao u oazi,
Kao i u oazi. Kao i u oazi. Tako je, dakle, kao u oazi, kao i u oazi. To je jedna fraza koju izgovaramo izuzetno sporo, kao slow motion, jer na taj način pokrećemo mišiće govornog aparata. Otprilike ovako. Kao u oazi, kao i u oazi. Više slove, probaj. Demonstracija. Kao u oazi, kao i u oazi. Odlično za početak. Tako su nama profesori uvijek govorili. Ovo je vrlo interesantno. Moram priznati da me obradovalo kada sam čuo pre neki dan da ćete držati predavanja u Novom Sadu, evo koliko već za nekih 8-9 dana. Jeste, 15. septembra ima dovoljno vremena da se svi prijave, da nas kontaktiraju, da nas pozovu, da zauzmu svoje mesto. Već dugo razmišljamo o Novom Sadu. Mi smo obuke sprovodili u Beogradu, ali su nam često dolazili ljudi iz Novog Sada. I to nas je najviše motivisalo da i ovde ponudimo jedan program, jer vi, kao što vrlo dobro znate, Novi Sad je jedan grad koji ima šta da ponudi i toliko je i razvijen sa različitim, pre svega jedan studentski centar. I mislim, tako mnogo ljudi koji su nas zvali i rekli kada ćete doći u Novi Sad. Neki su bili toliko uporni i ambiciozni da su dolazili za Beograd na časove i bilo je dosta takvih slučajeva u prethodnih nekoliko godina, ali hajde da se mi otvorimo prema Novom Sadu, jer je to jedan pravi mali centar Srbije i treba i ljudi odavde da nauče ove korisne informacije i da ih primene u praksi. Mi se, naravno, nadamo, vi ste pomenuli više sa jednom trutku main point kao srpska reč. Mi smo između ostalog i pre godinu dana pokrenuli udruženje koje se zove Izražajnost. To je jedna lepa srpska reč. Ovo je komercijalna ustanova, imamo pravo da se zovemo i malo drugačije. Morao sam prosto na sasvim legitimno, sasvim legitimno. Izražajnost, a lepa reč, udruženje koje se bavi razvojem i unapređivanjem kulture javnog govora. I ideja nam je da se obratimo naravno i svim strukturama. Moram da kažem i da pomenem pokrajinsku sekretarku za kulturu i informisanje Draganu Milošević. S kojom smo imali već pokrajinsku sekretarku, novu, mladu. Mogu da se složim, kako da ne. Mi smo imali nekoliko inicijalnih sastanaka i vidim pre svega tu njenu podršku u smislu zainteresovanosti za ovu temu. Ona je shvatila značaj ove teme. Ja sam uveren da ćemo u narednom periodu napraviti neku zajedničku saradnju. Dragana je neko ko je izvorno iz kulture i u kulturi praktično živi. Tako da... Nama takva podrška mnogo znači. Zato što onda dobijamo mogućnost da određene programe za mlade, za prosvetne radnike sprovedemo tako da je za polaznike ta obuka besplatna. I to je velika stvar. To je velika stvar. I mi kulturom govora treba da se bavimo institucionalno, čak i na nacionalnom nivou. Zato što da ne širimo priču, dođo smo polako do kraja ovog razgovora i ovog našeg druženja, da će Bog da se vidimo ponovo, zato što kultura govora kod nas ne ide, odnosno ne raste ili čak ne stagnira, da tako kažem, ni na nekom nivou, kao što smo rekli na početku od pre 20-25 godina. Naprotiv, ona ima stalnu tendenciju. Zato je to naša šansa, da postanemo bolji u kulturi govora i da radimo na sebi, na glasu i na govoru skoro podjednako kao na učenju stranih jezika ili kompjuterskih programa, jer to nas čini da budemo konkurentniji. Što se tiče kursa javnog nastupa koji 15. počinje u Novom Sadu, naša publika treba da zna. Znate one reklame za deterđent kada se pojavi prljav veš i odjednom postane savršeno beo? Oni će u tom procesu dobiti nešto mnogo važnije od toga da postanu savršeni govornici. Dobit će saznanje ko su oni u svemu tome, šta su njihovi aduti, da ih podižu na svesni nivo, nekad ni to ne znamo, odnosno šta su prepreke i da te prepreke eliminišemo. Upravo. Hvala još jednom, Slobodane, na gostovanju do kursa, a možda i pre toga se opet vidimo, ako ne, onda nakon toga svakako. Sa zadovoljstvom. Hvala.